Gost preloma na talasima Radio Novog Sada, ovog prepodneva Radoslav Milenković. Pričamo o premijeri gospođe ministarke. Dobrodošli. Bolje vas našao. Za početak ćemo malo tek prelistati dnevne novine, da vidimo šta se dešava, da li smo nešto propustili. U večernjim novostima na naslovnoj stranici Srbija zakoračila u evropsku kuću. To jeste velika vest. Slično piše i u Blicu, ali na naslovnoj stranici Blica većim slovim piše: neću da rušim Nikolićima vikendice. I intervju ministar građevine Velimir Ilić: neću rušiti vikendice Nikolića. Lepo je što predsednik ima vikendice, ne bih želeo da idem na predsednika. Ranije predsednici o trošku države su gradili kuće na planini, kuće na moru. Da li mi Nikoliću treba da gradimo kuće? Ako predsednik ili neko njegov jeste gradio, to je pozitivno. Meni je drago što on ima i kuće i vikendice, što ne mora država da mu gradi. Da, pa to je u skladu sa ludilom ove zemlje, koja tako polazi da počinje da pregovara sa Evropskom unijom. Pa to je sramota. On treba da uhapsi predsednika koji je gradio bez dozvole. Predsednik bi morao da ostavku, jer je gradio bez dozvole. Mislim, ne znam šta bi sve, svi mi znamo šta bi moralo i trebalo, ali ovde odavno nema reda i nema više ni pameti. Mislim, ja ne znam ko tu nije normalan. Ja ili Velja Ilić, ja ili predsednik. Ko je, kako bi rekao, gad, nitkov, hulja koja krši zakon, a ko je hulja koja neće da sprovodi zakon? Ministar koji neće da sprovodi zakon o bespravnoj gradnji, mislim, ne može više da bude ministar. Ali to je sve toliko se zna, tako da nekim bude, da Bog da svi vladali zauvek. Mislim, gadovi. Ako krećete na Nikolića, morat ćete da rušite i druge. A šta bi onda... Dobro je ovo, da. Dobro je ovako, da. Ali je dobro, mislim, smešno je, odnosno, tačna mera ludila i potpuna slika je, naravno, sa tom vešću da smo mi počeli pregovore, da premijer kaže da je to najvažniji dan od Drugog svetskog rata, pa do danas i tako sa tim, pa čemu se, šta će se pregovarati? Šta će se pregovarati u zemlji? Šta zemlja pregovara u situaciji kad ministar, znači ne kažem ja nemojte da rušite Nikoliću kuću jer me je zadužio pa volim da ga branim, nego ministar. Pa malo zbunjujuće ako se zna da u EU vladaju određeni zakoni i pa oni upravo, su jednaki, pa da, potpuno pa, za sve. Pa dobro, valjda ovaj kako bi rekao, taj Ilić, valjda on misli da će on da prevari da će on isto tako da reši te probleme i sa Evropskom unijom, da nagna babu, što je svojevremeno izjavio. Ako s tom logikom da nagnam babu pa rešim problem, valjda misli da će neku babu da nagna tamo u Briselu pa će da ostanu te bespravne kuće. Mislim, to je toliko... Mislim, nema tog ni Nušića, ni Domanovića. Mislim, to je mnogo strašnije, odnosno mnogo je grotesknije sve to. Da, drama je izašla na videl. Pa da, mislim... I šeta se našom zemljom. Da, to su takve hulje. To su takvi nitkovi. To je takav nesvet. Ono što može, novine mahom ljudi ne žele više da čitaju, nemaju snage da se izbore sa onim što mogu da otvori, da nađu u novinama, ali ovo jeste prelom, te mi svakako zavirimo i podsjetimo se da li smo ipak nešto propustili da saznamo. Evo, Brena se vraća s Balija zbog bolesti majke, između ostalog u Blicu. Da, to mislim, lepo je da prate to kretanje i da. To je baš onako vest iz kulture i tako. Mislim, cirkus je sve, ono što je lepo, to je dnevnik koji ima, ali, ipak ima poneka reč o kulturi. Ja volim što je super je istretiran, recimo, premijera naših sinova u Narodnom pozorištu u Beogradu, najavljena je onako baš lepo, s kolorom. Tako, valjda će našu predstavu slično najaviti u Beogradu. Vidjet ćemo, ali to je sad pitanje uredničke politike. Mislim da je lepo da postoji nekakav intervju, makar i ovako mali, ili Gorana Gocića, dobitnika Ninove nagrade. Recimo, to zaista neka vest iz kulture, pripada nekoj stranici kulture. Prečesto bude
bude vesti iz nešto što pripada zabavi, estradi, a tretira se kao kultura. Pitanje je uopšte šta je vest, mislim. Ali, i šta je danas kultura? Da, i šta je kultura, mislim, šta, ali mislim da je recimo u Dnevniku je to lepo. Ja volim da nisam čitao roman i, kako bih rekao, nije u pitanju prosto vrednovanje, odnosno bavljenje nečim, nekom institucijom kakva je Ninova nagrada, mislim, za roman godine, što bilo bi lepo da to zaista ostane važna nagrada, mislim, i da čujemo malo šta priča ovaj čovjek, osim što smo čuli šta je ovaj nepismeni Ilić, magistar, mislim, izjavio. Ono što je nama posebno sad interesantno, 9:12, stavit ćemo tačku na današnju štampu. Ili imamo mnogo lepšeg povoda za današnji susret, odnosno premijera gospođe ministarke. I mnogi će reći da zaželjeli smo se, prosto klasika, da nešto se podsjetimo, da vidimo gospođu ministarku u nekom drugom izdanju, drugom ruhu. Ovo je sad poslednji put 96. je ministarka zaigrala premijerno u Srpskom narodnom pozorištu, dokle ministarka u 21. veku. Pa da, to je komad koji je možda i najznačajnije, ali sigurno je najpoznatije Nušićevo delo. Ali nije toliko izvođen, recimo, kao Sumnjivo lice, kao Žalošćena porodica, Narodni poslanik. On ima neka okolnost sa tim delom, je što je ono jako slavno. Svi misle da znaju šta tu piše, svi znaju ili veruju da znaju sve o tome, a zapravo reč i o legendarnom komadu, ali i o legendarnim glumicama koje su taj komad učinile slavnim tokom ovih 85 godina koliko je komad nastao. U petak je premijera, Lidija Stevanović je zaigrati ministarku kod nas. Da, to je ministarka, mislim, to je moj izbor i to je, mislim, da je to stiglo na vreme, tačno, prosto pronašlo je Lidiju, ta uloga je, Lidija je moja drugarica iz gimnazije, moja drugarica sa klase, studirali smo zajedno, položila je prijemni sa monologom gospođe Živke ministarke. Toliko godina ministarke. Da, da, i mislim da baš onako na protekciju i vrlo subjektivno ja sam se odlučio za Lidiju, koje po svemu i po daru i po marljivosti pripada ta uloga. Ona nakon dugo godina nekakvog izbivanja, a sticajem okolnosti sa scene SNP-a se zaista vraća onako sa velikom ulogom, sa velikim teretom zapravo na plećima, jer su to igrale, to su igrali najslavnije glumice, to je... Evo, u Srpskom narodnom pozorištu to je bila Dobrila Šokica, 66, Ljubica Ravasi, 73, 93, Aleksandra Pleskonjić-Ilić. Da, da, da. Pa nije lako. Pa nije lako, ali sigurno je lepo i uzbudljivo i Lidija zaista se raduje. Mi smo, evo, na kraju smo već procesa, to je, već smo u generalnim probama. To je veliki... Mislim, veliki poduhvat, veliki je posao, veliki. Kada su kritičari pisali tokom godina o ovom delu Branislava Nušića, pominjali su ga kao čudo smeha bez premca. I onda su to velike očekivanje i što se tiče i smeha. Pa što se tiče smeha... A danas se teško smejemo. Pa biće, pa upravo je to, biće smeha onoliko koliko mi imamo snage da se suočimo sa svim ovim vikendicama i sa, mislim, svim tim stvarima. Prosto je neverovatno koliko je Nušić poznavao dušu, prirodu, mislim, ljudsku na ovim prostorima. Tako da iza to je neke vesele slike o mentalitetu i tog zaista vanredno komičkog dara. Ima neverovatno oko, pronicljivost zapravo za ne samo mane nekog određenog trenutka, nego za ljudsku prirodu. I danas je ministarka, mislim, presavremen komad. To šta sve tamo piše je prosto neverovatno. Da li je moguće da se nismo promenili? Moguće, ne samo da se nismo promenili, nego smo se zapljunulo, se svaka nova garnitura se zapljunula u Nušića. To je naprosto tako. Mnogo je gore. Ono što su nekad bile Živke ministarke, znači žene, neke prostodušne polupismene žene ministara, sad su ministri, ako što vidimo iz ovog današnjeg, mislim, to je prosto mnogo gore, ali ne treba da se brinemo, mislim, književnost je pobegla u stvarnost, jeste, ali bit će još gore.
Postava ove godine, evo, ovog petka, koja može da se vidi u Srpskom narodnom pozorištu, šta možemo da očekujemo onako kao prosečna publika? Malo da se nasmejemo, malo mislim da se uplašimo? Da, kako da ne. Mislim, u pitanju ipak Nušić, hteli ne hteli, moramo da se smejemo. Ni Nušić nije to sa nekom površnom veselošću tretirao tu temu, naprotiv, ali je način da tema stigne do gledalaca je jedna prava rasna komedija. Komedija situacija, karaktera. Mislim da ćemo se svi dobro zabaviti i mislim da tako i treba, da treba da se rugamo, da treba da se, kako bih rekao, zabavimo, veselimo, da se smejemo zapravo ovim pojavama, da nadiđemo tu gorčinu koju nama izazivaju verovatno i u svakom normalnom čoveku sve te ove pojave, svi ti likovi, sve te spodobe, ali ono što je lekovito zapravo je smeh. Mislim, smeh zato što smo ipak mi značajni, a oni su beznačajni, ma kako to ne izgleda tako u medijima. Sočni lik gospođe ministarke, ali tu je zapravo cela ekipa koju magiju čini. Da, to je veliki ansambl i tu ima još slavnih uloga, isto legendarnih, jel, Pera Kalenić, Vika Vasa, Čeda, mislim, tu već ima nekih rečenica koje su potpuno znak za tu komediju, jel, od Ivanjice kao mesta progonstva, gde je Nušić u stvari bio na neki način progonan u svoje vreme, a u komadu je to mesto u kome se šalju svi loši pokazni, do, mislim, Čede koji je, jel, dežurni zet, i divna je ta rečenica, ubiću ga pa nek se piše i pripoveda, ubila zet, otišla na robiju zato što je ubila zeta. Mislim, to je toliko dobra rečenica koja ipak izaziva smeh. Mislim, zato što je dar koji Nušić ima, to je nepogrešiv dar da u nama izazove smeh. A smeh je lek. Mislim, smeh je lek. Potreba nam je svima. Pa da, pa mislim, naravno kada otvorite novine, ali generalno u životu, mislim, i bez novine, i život je naprosto postao težak, komplikovan, zamoran. Mislim, umaramo se da bi obavili najosnovnije neke funkcije, da bi stigli od mesta jednog do mesta drugog, umorimo. To je već, kako bih rekao, mrcvarenje da stignete od negde do negde, da biste obavili najjednostavniju stvar, mislim, da bi ispunili sve ono što život zahteva od porodice, dece, posla, sveg. Mislim, to zamorno je. Tako da moramo smeh. Ja mislim da je pozorište jedno savršeno mesto da se ljudi prosto, ne da se odmaraju tupo i da se zabavljaju površno, nego da zaista se pročiste od ovih svih gadosti kojima su izloženi. Onda u terapijske svrhe. U terapijske svrhe dođite da od ovih ludaka pobegnete kod nas, mi smo ipak, kako bih rekao, igrači, mi smo ipak glumci. Jedna duševna kupka. Ali i danas, za nekoliko, pa da kažemo za manje od sat vremena, imate konferenciju za novinare i već će biti prilika da se predstavi ono što se igra danas, odnosno što se igra za koji dan pred premijera. Da li neko može da vidne šta se dešava? Pa mi smo napravili navale na karte za neviđene, mislim, to je stvarno... Pa zaželeli smo se. Da. I u februaru igramo 4 reprize, što je za repertoar Srpskog narodnog jako puno reprize, budući da ima puno živih naslova koji se raspoređuju, ali 4, ja ne znam da li ima još neka karta za februar. Mislim da je to je neverovatno, ali upravo 23. smo napravili generalnu probu za prijatelje, za kolege, za novinare, znači za neke ljude koji sigurno nisu na protokolu za premijeru, a nisu stigli ili nemaju prilike da kasnije dođu, tako da to je, zove se otvoreno generalno, nećemo nikog oterati. Ali nema karata, nema te vrste organizacije, nego je radna proba, ako treba i zaustavit ćemo, ako bude razloga, probu nešto popraviti. Još uvek je radna proba, generalna je kao predstava, bit će puno ljudi u publici, to svi znamo, i nećemo nikog isterati, mislim. Onda, da li da vam kažemo, oslobnite nogu, vi se nećete ovaj put naći na daskama? Ja neću, ja sam dovoljno da to izrežiram,
Tu ima jako puno i mladih, novih lica i saradnika i autorska ekipa, scenografe Danijela Dimitrovska, kostimograf je naša Jasna Badnjarević, ima veliki ansambl, to je onako dobar čopor tamo ljudi koji su to radili i stvarno nema potrebe da ja tu se nešto petljam. Naš kolega Dragomir Pešić je imao, prosto razboleo se u oktobru, oporavlja se, odlično je, i njega isto vraćamo, on će nam biti, to nam je posebna rada što je u porodici, u sceni familije, i on će se potruditi učestvovati. Mislim da je sasvim dovoljno, ja ću neki drugi put. Sa nama je bio Radoslav Milenković, 9:22. Da, ovaj put nećemo vas videti, ali svakako doći ćemo u Srpsko narodno pozorište i podeliti radost i čaroliju. Pa dođite, naravno, ja sam oni koji bi da me vide, ja u nedelju 26. igram svoju predstavu Naši dani Radoja Domanovića, 1440. izvođenje u klubu knjižare Serendipit iz Majovina, i to je jedan fini klubski onako amplag nastup, predstava koja živi 30 godina, mnogi znaju i mislim već je i bilo predstava, ali to je jedan dobar prostor, dobro mesto, pa eto, kome je do ono, kome se ne gadi da me gleda i ko bi hteo, ja ću igrati tada, i igram u Bogojavljanskoj noći u Srpskom narodnom pozorištu, neke predstave u Beogradu, Kumove Dušana Kovačevića, ima me dosta, mislim, tako da sasvim je važno je sada da mi našu ministarku u stvari pustimo u život, tako je, da to, mislim, se rodi i da je zaljuljamo i da je negujemo, a to su zaista vanredno daroviti ljudi, puno ih je, i lepo je osjećanje da ansambl kao ansambl kad stane na scenu, da deluje baš onako moćno i zajedno, super su glumci svi su sjajni. Do neke naredne prilike, hvala vam. Hvala vam.